Ovo su tri srpska gorostasa i Obilića, Srđan, Boban i Goran Milić, koji su za domovinu položili ono najdragocenije, živote. Njihovu životnu priču već vam je u prošlim informativnim emisijama govorila neutešna majka Nada. Njeno srce je prepuklo onda kada su blizanci Srđan i Boban poginuli na ratištu na Kosovu, a tuga posle godinu dana skrhala i brata Gorana. Ali sudbina, Bog, ogromna ljubav, majku su očeličili da ona i danas govori o svojim junacima. Izgubila je najdragocenije i kaže želje su usahle. Ali posle njihove smrti jedna je ipak dugo tinjala. Da dodirne, drži i svim ostalim uspomenama u spomen sobi pridruži i njihove pištolje koje su oni koristili. Kažem, ima nešto, baš na današnji dan je Srđan poginuo i na današnji dan je završeno sa tim oružjima. Jedina moja želja je bila da se to nađe ovde u spomen sobi kod njih, gde im mesto oružje. Posle 10 dana, 14. je Boban poginuo, a posle 13 meseci Goran je umro 13. maja. Trofejno oružje, tri pištolja njenih junaka, danas je predao majici Nadi državni sekretar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Mile Karanović, koji je i sam bio učesnik rata i u njemu ranjavan. Evo si, samo što si ga kupio, poginuo si. Ovo je tata poklonio sinu. Njegovu nagradu. Srđane moj. Moram da kažem da mi je izuzetno čast što na današnji dan smo ispunili jedno obećanje koje smo dali majka Nadi. Malo obećanje za njenu veliku žrtvu koju je ona dala za našu slobodu i za slobodu naše otadžbine. Prošli put kada smo bili pre jedno mjesec dana, u razgovoru je ona meni rekla da njoj ne treba ništa više u životu, ona je izgubila sve što je imala i da je to što se nje tiče jedino je boli što su joj nisu imali razumevanje i lično oružje njenih sinova su joj oduzeli. Prethodna vlast nije imala razumevanja ni toliko da joj onesposobljeno oružje dozvoli da zadrži kao uspomenu na svoje sinove. To su u pitanju tri pištolja? To su tri pištolja od njene trojice sinova. Znamo da su Srđan i Boban poginuli u aprilu 1999. a da je treći sin preminuo posle godinu dana od žalosti za braću. Moram ovom prilikom da se zahvalim pre svega mom prijatelju, bratu Voji Vukašinoviću, koji je u celoj ovoj priči veliki, veliki i dobar deo tereta podneo, zatim Agenciji za žigosanje, ispitivanje i obeležavanje oružja iz Kragujevca, gospodinu Zoranu Vasoviću, koji je imao izuzetno razumevanje da na brz način i besplatno odradi sve što je potrebno da bi se to oružje privelo tome što smo mi hteli, i naravno MUP-u koji su isto u najkraćem roku dozvole i sve to rešavali, tako da ja ponosan na svoj rad i na sve ove ljude, danas sam predao majka Nadi oružje njenih sinova kao još jedan deo i jedan način oživljavanja uspomene i oživljavanja tih ljudi, jer malo pre smo rekli da samo pričom i pominjanjem tih ljudi oni ostaju živi među nama i uspomen na njih će ostati večno. Iznalaženje mogućnosti vraćanja oružja, sada trofejnog, majka Nadi je bila moja dužnost i obaveza prema njenim sinovima, mojim saborcima, kaže Voje Vukašinović iz Udruženja ratnih vojnih invalida. Pričajući sa majka Nadom, kada god sam je pitao da li joj nešto treba, ona mi je uvek davala isti odgovor da to što njoj treba ja ne mogu da je dam. S tim što je uvek napominjala upravo to da je jedino žal za tim oružjem koje nisu dozvolili da izvrši prenamenu i to oružje pređe u trofejno oružje sa kategorijom C. Ti je poznavao njih?
jednog od braće jesam, s obzirom da je bio u herojskoj 125. motorizovanoj brigadi. Srđan je bio u istom smo paviljonu, u istoj zgradi smo bili, samo što je on bio sprat iznad nas. 98. smo također bili zajedno u borbenim grupama na terenima, a inače se i družio sa njegovim klasićem, a ipak mojim oficirom, potporučnikom Radojevićem. Tako da smo imali tokom 98. godine mnogo susreta sa Srđanom. Od danas u spomen sobi koja podsjeća na ceo život junaštva Srđana, Bobana i Gorana, bit će i te njihova trofejna pištolja. Majka Nada i ovoga puta je bila stamena, tiha u svom bolu, sa uvek istom porukom. Samo da se priča o njima, jer kažem, dok se priča, oni neće biti zaboravljeni. Kad prestane da se priča o njima, ne samo mojim sinom, nego svim borcima, oni su tad zaboravljeni. Posle ispunjenja ove majčine želje, ona je sa gostima krenula na gradsko groblje, gde je na čovečanskim naporima pre nekoliko godina ipak uspela da prebaci kosti svojih sinova iz Prištine, a danas da obeleži godišnjicu smrti Srđana.